Marinko Rondović i produkcija Krila nekako se prate i ja moram da kažem da smo danas ovde da predstavimo ponovo pesmu Za veselu i da ta pesma Za veselu nije bila ni na jednom festivalu i da evo prilike da malo predstavimo publici pa da pomenemo naravno i autore. Naravno, autor ove pesme, odnosno teksta i melodije, maestro Mita Ivanov. Ja sam imao to zadovoljstvo da otpevam pesmu. Pesma je inače nastala još mnogo ranije, ali se snimili smo je pre par godina. Evo, prvi put na festivalu, jedna lepa, fina rumba, posvećena jednoj lepoj ženi i koja je samim tim inspirisala i autora teksta i melodije, a i mene kad sam pevao. Bitno da je žena vesela. Tako je. Ne samo da se zove, samo da je vesela. Tako je, ide jedno, i ime je tako, a i tako, i zaista je vesela. Da, ali opet zavisi od muškarca da je usrećuje. Uvek, to se podrazumeva, znači ako ne malo i muškarac tu sa svoje strane, onda koliko god je vesela, jednog trenutka će se naljuti. Da, žensko je to. Žensko je, mora se tu paziti, mora se pažljiv biti. Da. Evo, Vanja nas nešto gleda, ne znam šta bih da komentariš, ali dobro. Ono što sam teo da kažem, to je da smo imali onu pesmu Za 8. mart i onda nekako obavezno svim ženama Za 8. mart poklonimo vašu pesmu. Tako je, to je zaista jedna jako lepa pesma sa izvanrednim tekstom, sa lepom melodijom, jedan fini valcer, upravo baš prigodan za 8. mart, i tako je, za taj datum je namenjena, posvećena svim damama i zaista, šteta je što ta pesma, zato što je namenska, što ona možda ne priliči da se emituje u nekim drugim situacijama ili da se peva, što bi ja lično voleo, jer možda se peva ne samo, ona počinje 8. mart, umjesto toga možda se kaže rođendan tvoj ili godina nova i tako dalje. Znači za sve praznike. Sve, tako da možda se peva u raznim varijantama. Da, Vanja, jesi ti vesela danas? Naravno, uvek. Onda je ova pesma za nju u stvari. Upravo tako, za nju i za sve dame. Hvala svih dama. Danas specijalno pesma Vesela, da kažemo da je pre svega za Vanju i za sve dame i naravno za damu kojoj je posvećena. Hvala puno. Molim.